Na javnim radovima koji se sprovode u okviru akcionog plana zapošljavanja, za koje je grad Kruševac izdvojio 10 miliona dinara, u javnokomunalnom preduzeću Vodovod Kruševac angažovana su 22 lica sa evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje. Radovi su počeli 4. septembra i u naredna dva meseca angažovana lica radit će na zaštiti akumulacije ćelije, sanaciji divljih deponija i sakupljenju čvrstog otpada sa vode i obala. Jezero Ćelije ima strateški značaj za grad i opštine koje se vodom za piće snabdevaju iz ove akumulacije, naveo je VD direktora vodovoda Milutin Tasić. Tokom letnjeg perioda je bilo dosta ljudi na samom jezeru, koristili su i upotrebu nedozvoljenih plovila po njemu, koristili su razne čamce i druga plovila, zagađivali kako vodu, tako i obalu, tako da ovim javnim radom, osim zapošljavanja naših sugrađana, uradit će se i korisna stvar, jer će doći do zaštite same obale jezera, kao i vode, takođe jezera Ćelija. Grad Kruševac je za ove radove izdvojio oko 1.800.000 dinara, a javno komunalno preduzeće Vodovod sufinansira projekat kroz HTZ opremu odvoženje otpada do deponije u Srnju. Svim radno angažovanim licima, čije stepen stručne spreme od 1. do 7. pored plata, biće isplaćeni i svi zakonom obavezni doprinosi.